Pa ovde smo se okupili da iskažemo svoj protest protiv načina na koji je vlada poslala zakon o budžetu u Skupštinu i na način na koji želi da protrči kroz raspravu, ne dajući praktično opoziciji mogućnost ni da diskutuje, ni da pripremi amandmane, da se pripremi za jednu dobru raspravu. Znači, budžet je stigao, zakon o budžetu je stigao u Skupštinu u petak predveče. Inače, obaveza zakonska je da se budžet u Skupštinu pošalje do 1. novembra i onda je potrebno 15 dana pre nego što se zakaže sednica, kako bi poslanici imali vremena da analiziraju budžet, da pripreme amandmane i da imamo jednu dobru i sadržajnu raspravu. Znači, budžet je stigao tek u petak posle više od mesec dana zakašnjenja, nakon čega su navrat nanos preko medija prvo, sam premijer Vučić, a nakon toga i ministar finansija, zakazali sednicu Skupštine za danas za 15 časova, a odbore, odbor za financije, za ustavna pitanja i par drugih odbora zakazalo 10 sati ujutro danas. Ovo znači da smo ukupno do sednice Skupštine imali 44 sata da pripremimo amandmane, tu je preko 1300 stranica teksta, nekoliko zakona, sam tekst o budžetu, tako da nam praktično ostaje, da ne, ako ne spavamo, 2 minuta po stranici da se pripremimo. Pošto mi nismo supermeni kao što je to premijer i radili smo u Skupštini, doduše nismo u kasarni, ipak smo uspeli nešto da pripremimo, međutim, u značajnom delu kvalitet rasprave će biti na nižem nivou i kvalitet amandmana će biti na nižem nivou zato što jednostavno nema dovoljno vremena za to. Razlog zašto je premijer za danas zakazao sednicu Skupštine je da nam skrati vreme da pripremimo amandmane. Znači, umesto da imamo normalno vreme, barem do utorka, da to sve uradimo, on je danas zakazao sednicu na kojoj misli samo on da govori, nakon čega misle da prekinu sednicu i da se ona nastavi sutra. I dalje pokušaj opstrukcije u Skupštini, pokušaj da ne stignemo da spremimo amandmane i da ne budemo spremni za sadržajnu raspravu. Ovo je još jedna od nizu pokušaja vladajuće većine da ponizi Skupštinu, da nam onemogući da radimo i da napravi praktično jednu predstavu ovde, gde će, pretpostavljam, lutkar koji ovo sve zamislio zajedno sa svojim lutkama pokušati da besmisli i ovo malo vremena koliko je ostalo. Mi smo ovde složni u tome da je ovo neprihvatljivo, da se na ovakav način ne smemo ponašati i mislim da je i ovo obećanje prvo sa naše strane, a vjerujem i od ostalih, da kada pobedimo na izborima, a pobedit ćemo na izborima, i Aleksandar Vučić izgubiti vlast, nakon toga nikada više ovakve stvari neće biti moguće u Skupštini Republike Srbije. Hvala. Danas smo imali na odboru za finansije i budžet poziv ministra koji je pozvao opoziciju da radimo na konsenzusu u Srbiji i angažujemo sve snage društva tako što ćemo oko ključnih pitanja imati zajedničke stavove. A sa druge strane, vidite koliko je iskren taj poziv, a to je prostor koji se daje opoziciji na jedno kreativno, na jedan kreativni uticaj na najvažniji dokument u Srbiji za 2017. godinu, a to je zakon o budžetu Republike Srbije. I mislim da je vrlo bitno da ovde kažemo, ne žalimo se mi zbog toga što će nama biti teško da radimo na amandmanima i popravljanju ovog budžeta u vremenu koje zaista nije niti logično, niti dovoljno. Naša je odgovornost prema građanima Srbije da pokažemo šta za njihove živote znači svaka brojka u Excel tabelama o kojima se isključivo misli kada se govori o budžetu. I ključni izazov i ono zbog čega mi protestujemo, to je upravo nemogućnost građana Srbije da se upoznaju sa svim detaljima onoga što ih čeka u 2017. godini, a naš je posao da kao predstavnici građana pokažemo to i kroz plenarno zasedanje, ali i kroz naše delovanje na predloge amandmana. Dakle, Demokratska stranka poručuje i poslanički klub da radi naravno na predlogu amandmana i popravljanju koliko je moguće ovog zakona o budžetu, ali i ističe to da se ne rešavaju ključni problemi građana, to je i dalje smanjene penzije, smanjene plate, katastrofalno stanje u zdravstvu i naša nemogućnost da strukturno analiziramo budžetske stavke koje pokazuju konstantni pad kapaciteta institucija države koje
nemaju dovoljno snage da sprovode reforme u društvu, a posebno ne ostvaraju cilj evropskih integracija u Srbiji. Poštovani predstavnici medija, ja dozvolite da vas najpre pozdravim u ime poslaničke grupe Dveri i da prokomentarišem, naravno, solidarnost naše poslaničke grupe sa ovim zajedničkim stavom opozicije. Vlada je ponovo pokazala svoju neodgovornost i nesposobnost, kašnjeći punih mesec dana sa predajom zakona o budžetu za 2017. godinu. Naime, vlada po zakonu sprema budžet još od februara meseca. Dakle, vlada je imala 10 meseci da spremi budžet, a opozicija je dala jedan dan da čita budžet od 1300 i nešto strana i manje od jednog dana da pripremimo amandmane na taj predlog zakona o budžetu. To govori dve stvari. Prva stvar, da vlada nastavlja ponižavanje Narodne skupštine i da vlada želi da spreči glas opozicije u Narodnoj skupštini, ne dozvoljavajući dovoljno vremena za pripremu i na svaki drugi način gušeći glas opozicije u Narodnoj skupštini. I jedna još važnija stvar, vlada krije šta se nalazi u budžetu. Jer da ova vlada se ponosi ovim budžetom, ona bi ga dala pre mesec dana, ona bi dala 7 dana da možemo normalno da ga čitamo i predlažemo amandmane. Dakle, vlada želi nešto da sakrije. Šta vlada želi da sakrije, to ćete čuti u našim raspravama u okviru načelne ove rasprave o prvoj tački dnevnog reda. I ono što želim za kraj da čujemo, da kažemo, inspirisamo je ministar financija Dušan Vujović na sednici Skupštinskog odbora za financije, kada mu je postavljeno pitanje zašto pre mesec dana nije ispoštovao zakonsku proceduru da dostavi Narodnoj skupštini prvi nacrt budžeta, rekao je, eto, MMF im je sugerisao da možda ne moraju to sada da urade, da se sačeka još nekakva analiza, pa će kasnije itd. itd. Još jednom, MMF odlučuje kada će doći zakon o budžetu za 2017. godinu u Skupštinu Narodne Srbije, a ne naši ustavni i ne naši zakoni. To govori, dakle, da ova vlada Republike Srbije ne samo neodgovorna i nesposobna, već apsolutni poslušnik stranih centara moći i u tom smislu je zaista i vreme za te vanredne parlamentarne izbore i smenu ove vlasti. Dame i gospodo novinari, želim da vas pozdravim i da dodam još nekoliko komentara, ne želeći da ponavljam ono što su govorili moji prethodnici sa kojima se u potpunosti slažem. Mislim da je situacija što se tiče kršenja prava i sloboda i uplovljavanja u jednu tiraniju koju sprovodi Aleksandar Vučić u ovoj državi sve teža. Naime, mi smo pre 4 godine, kada je bio Krstić ministar finansija, imali neke konsultacije po poslaničkim klubovima, koje su čak bile i donekle i uvažavane. Međutim, sada ne samo da nemamo konsultacija, nego nam nije dato ni vreme. Ono što Aleksandar Vučić radi od Skupštine Srbije jeste užasan greh, a to je da od ove najvažnije institucije u srpskom društvu, od srpskog parlamenta, pravi jednu marionetsku instituciju. Predsednica Skupštine je naravno za to odgovorna, za to što ona pristaje da bude marioneta Aleksandra Vučića, kao što to pristaje da bude i predsednik države Toma Nikolić. Međutim, ako gospođa Gojković pristaje da bude marioneta Aleksandra Vučića, ne pristaju svih 250 poslanika i ne pristaje narod Srbije da Skupština Srbije bude marioneta Vučićevog režima i Vučićeve vlasti. Zaista stiče se utisak da vlast želi mnogo toga da sakrije ovim budžetom, želi ovako da sakrije i da će menjati ustav, želi da sakrije da su plate i penzije i dalje mnogo manje nego što su bile 2014. godine, kada su i penzioneri i drugi radni ljudi u ovoj zemlji opljačkani, želi da sakrije da nema ništa od otvaranja kancelarije za saradnju sa Rusijom, koja je naveliko bila obećavana u vreme predizborne kampanje i zbog kojih su verovatno i dobili, mislim, nemalo glasova. Ono što želim ovde da kažem jeste da je karakteristika Vučićeve vladavine sledeća. Naime, imamo najpre
izbornu kampanju, pa onda imamo izbornu ćutnju, pa onda imamo 100 dana vlade, pa ponovo raspisivanje izbora, pa izbornu ćutnju, pa 100 dana vlade i tako u krug. Imam utisak da Aleksandar Vučić želi da implementira tu izbornu, rekla bih, poslušničku ćutnju ovde u Skupštinu Srbije i zato smo imali bezmalo samo 1,5 dan da proučimo 1300 strana i da damo amandmane. Hvala vam. Ja ću umesto komentara postaviti jedno pitanje. Podsjetiću vas na jednu rečenicu koja odzvanja Srbijom još od kraja 80. godina. Čemu u Srbiji taj sindrom olako obećane brzine? Zar ne možemo ozbiljnim stvarima pričati na onaj način na koji je to propisano i zakonima i poslovnikom Skupštine, jer tiče se novca poreskih obveznika i zato je naš protest obavezan. Mi smo kao poslanici dužni da upozorimo na taj sindrom olako obećane brzine koje ništa dobro nije doneo Srbiji, niti će da donese. Zahvaljujem i u ime Lige socijaldemokrata Vojvodine, izražavajući solidarnost u protestu svih rezigniranih kolega, pripadnika opozicionih poslaničkih grupa, želim da istaknem još vrlo kratko dve stvari. Vrlo smo često intenzivno slušali u skupštinskom i plenarnom zasedanju kako se vlada nas ne plaši. Pa ja ne bih rekla da je tako, inače ne bi ovako centrifugalno postupalo sa suštinskim zakonom, odnosno zakonom o budžetu, i ne bi na mala vrata u nedeljnom popodnevu zakazivala početak rasprave o budžetu. Ono što dodatno zabrinjava, i ja molim novinare da posebno obrate na to pažnju, iako znam da tehnokratski detalji oko postupanja sa amandmanima umeju da budu dosadni, ali težišni deo budžeta se nalazi u članu 8. Dakle, 99% budžetskog sadržaja se nalazi u jednom jedinom članu. To znači da mi, narodni poslanici, možemo samo jedan amandman da podnesemo na apsolutno, rekla bih, čitav budžet. Pa vi prostom računicom možete doći do toga koliko ćemo mi imati i dodatnog amandmanskog vremena ako na suštinski član 8, koji gotovo integralni budžet u sebi sadrži, mi ćemo pojedinačno imati samo jedno amandmansko vreme od 2 minuta. Iz toga tvrdim da poštapalice, rekla bih, već istrzane iz apsolutno konteksta, da se nas ovde niko ne plaši, jer nas je mnogo manje nego što je to poziciona većina, ne stoje i držim čvrsto do svog stava i Lige socijaldemokrata Vojvodine da se vlada i tekako plaši ne samo opozicije, već javne i transparentne rasprave o onome kako će u 2017. godini trošiti novac svojih i naših građana. Ako imate neka pitanja, ako ne, da idemo na sednicu Skupštine. Hvala.